Pa nemam pojma da ti kažem. Ej, pazi, ovo je skupo. Pazi ti. Nova moda obrva. Ne, ne, mislim, znači, nisam bio spreman za takav već korak. Nekako, nekako da se vidi na kameri. Ja, ovako, sija. To. Pokaži šta si koristio. Ma nemam pojma, bre. Šta si koristio? Dior. Koju senku jebot? Pa evo ovu. Tu, dobro. Kaži to da je savršeno. Kako lepi potez. Ej, ovo je challenge za Nina, sljedeće Nino koji šminka Teodoru. Da. Novi Instagram challenge, live. Da, super si. Super si, šta hoćeš? To je bre šminkaj bre tu, bre šta je tebi, bre pa, glam look. Super si, šta ti glam je? Glam look. Pa de više je. Pa imaš i druge senke, nemaš samo tu. A šta je druge senke se koristi? Da, možeš 7-8 senki da koristiš. Znači mogu crveno? Što mi je iskopao senku? Vreme da kopaš jebote. Čekaj, te ovo da stavim. Jo, ne, zajemo se sve, sada se mi je zajebala. Od sada samo šminka Teodoru za spotove. Ne, ovo je sad, kao da sam te tuku jebote. Stop na svem ženama. Ne, ovo mi je trebalo. Ti si mi zajebala, znači do sad je sve išlo kako treba. Sve, apsolutno. Adaktarke. Hajde, imaš još senki tu. Čekaj, malo mogu... fali, glede, ovdje mogu... nema ništa. Čekaj. Da, opet tu. Sve si... ne to. Evo imaš ove. Joj, daj bro, ne kazi ti totalno. A što stavljaš ovdje? Nije mi to kapak, bre, ovo nije kapak. Uzmi drugu četkicu, vidiš koliko blenderki ovdje imaš. Ovo je totalno uništenje. Samo uništenje. Hoću da se slikaš posle. Bože, upropastio ženu. Dobro, dodaj malo. Dosta si, aj dobro je. Gotovo, sad upropastio. Sad mora aligner. Prava šminka za Halloween. Pa to. Kaži šta je varisiš. Eyeliner. Aura. Aura. Vidite? E, sad je sad. E, sad. Uje, gdje sad ovdje? Sad. Šminka za noć vestri. Odak ti mjuk. Te zatvorim ili da otvorim oči? Čekaj, gdje ovo što ide? Ovo ide na kraju. Ha? Na kapak. Znaš, ono ovako. Pa gdje, nemam šans. To je stvarno visoko. Razluzi. Visoko. Pa nemam šans. Moka. No, to je nemoguća misija. Ajde, radiš. Lepo ga izvuci. Pa kako lepo, bre? Gde ide ovo? Tu. Ne razumijem ušte. Znači... Umoči malo. Super. Pa, e, ovo je radi... To je to. Ovo je radi najbitnije. Na kraju da izuštriš i to je to. Umjetnost. Kaži šta koristiš. Šta je ovo? Iconic overcurl. Šta je ovo? A dobro, ovo znam. Ajde. Ovo malo ovako tu. Sad. Dobro. Imamo ovako. Bitno je da se prati prirodan rast ovih trepavica. Viš kako si ti to precizno, nisi me unakazio. Nisam te unakazio, baš sam te lepo našminkao. Idemo dalje. Sljedeći korak ne bih je opet kriolan. Kontura. Pencil. To je, prepostavljam, od. E, aj se sad fokusiraj. Nema šta, znači, ovo je mi najteži deo, iskreno. Ja nemam tu preciznost. Čekaj, malo.
A nije toliko loše, nemojte da ga hejtujete. Čekaj, moraš da zarežeš to. Otvori ovu fioku. Gde mi je rezač? Ili tu ne? Čekaj, ovdje. Da. Dobro. Odlično. No super. Hoće da mi uvećaš malo uzne. Ti uvećam. Kao mama, što? Ne, kao mama. Lepo, onako, znaš. Ono kao ovaj... ovaj, kako se zove? Ne, pazi, znači, nema šanse. Ovo, ja ne znam kako uspeš. Dobro, okej. Znači, okay. Ovo je ludilo mozga. Pazi, ovo, okej, okay, pratiš tu. I ovdje ovako završiš tu i to je to. Kako se zove onaj bre? Loš mi panda isti. Loš mi panda, to je to. I ovo za kraj ide. Ovo ide za kraj. Rekla si da ti povećam usne. Ja sam ti samo povećao. My boyfriend does makeup challenge. Ma da, šta je mislim. Nije baš sjajno za prvi put, ali realno sprema si za izlazak. Sad idemo na neku večeru. Zajedno ti i ja. Da se, ovaj, družimo, da se snimiš. Sjajno. Jesi ponosan na sebe. I šta je ostalo još? To je to. Bravo! E pa, zar nije sjajno? Realno, gledaj kako si lepa. Stvarno sam lepa. Pa jes. Čekaj, aj sad, realno, jel bi ti mene izveo ovako? Isto kao Joker, to je to. Jel bi ti mene izveo sad na večeru? Možda panda, da. Ja bih te izveo. Kad god. Sad, da idemo, sad ovako. Ja nemam doma. Ajde ovako, šminkaš me. Dobro. Idemo u restoran. Snimamo sebe na live. Da. Može. Ne live, YouTube, može. Dijelo. Kako sam umjetnik, je. Kako si lepa, Adriana. Bravo, jeee, uspio sam. Mm. Loš mi panda. Mm. Sad se osjećam tako, čekaj da pustim kosu, da se osjećam raskošno. Jeli? Oh, yes. Kako si božena. Čekaj, kako radi ovaj? Sad si Joker pravi. Kako si? Uspjeli smo. To je to. To ću sad ja tebi malo. Operacija je uspjela, pacijent umro. E pa, drugari, odjavi se. To bi bilo to što se tiče ovog make-up looka, glema i... šminke za posebne prilike, izlazak na večeru sa dečkom. A u sljedećoj epizodi radit ćemo nešto natural, pa stay tuned. Bye bye. Nadam se da ste uživali i da ste pokupili neke fore mene. Treba će vam. Hvala ljudi što ste gledali. Ćao. Nadam se da ste uživali. Ja sam baš uživala. Da. Tako da se vidimo.